multitasking. Kad ste spomenuli multitasking, neki istoriju su pisali o Napoleonu. Kaže, ume istovremeno da ispisa naređenje svojim generalima, da prati taktički mape i da sluša izvršnost. Tri stvari paralelno, sve uzmišno radi. Znači, pogledajući istoriju, mali nikakvi. Ili još bolje, ono kao, mama, ospada paralelno da priča sa taštom, da kuva ručak i da porno mlatne klinice za to ne ruči. Kako da ovo sam? Gotovo. Eno desno pa biti. Ksenija kaže najmanje. Je skroz okej. Okay. Ali ne smijem ja da diram u Džiki posebno, što ti sam je rekao da je šef. A samo da znaš da je njemu lepo. Ne, znam da mu je lepo i vidjeti da ga vratim, nego moram da izmenim još nekog. Bio Branko na opremi, bio je Milova na opremi, sad treba njega da zamenim. Nekom muškom osobom. Tako da gledam. Znači, samo sad kremera pa da gajem. Ne želim da dođe kremeć. Možeš nešto prošli. Dobro smo bada toliko da ćemo početi. A on ušao jutro i kao... I gleda u mene, znaš, je kaže... Rito! Jesam s vama? Jesam rekao. Nisam? Da, nije mi niko rekao. Hoćeš da budem jer kume imam dovoljno studija. Svi mi neko kontrola da mogu da... Ja kažem, ja to štiramo samo senior, ne mogu da te koristim. Aha, pa. Ne mogu da se mi kažem, pa ne. Dobro, onda ću otići, da dolazi u rošu. Treba nešto. Ko je možda moj štir? Sada da vidi s kojom da sam ga ispunjela. Ali nisam prvo namjeru, nisam ga zvišao. Pošaljem uroš sad da me na opravu pa da ti ga vratim posle ovdje. Dođe. Dođe. Ajde, onda ide za meni Milovana. Miću možda bio. Miću Alkosa. Koji je već imao pauzu. Miću Alkosa. Pošalji Mićka ovdje.